Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi. Judo na SOS kanalu svakog četvrtka u 14 časova i svake subote u 7 sati ujutru. Uređuje Vuk Rašović. U našem sportu tradicionalni i neophodan način organizovanja su i sportski savezi opština i oni taj posao zaista rade na mnogo, u mnogo naših opština kako treba i uglavnom je posao amaterski pod velikim teškoćama, ali to tako traje. Otkad znamo za njih i uvek iz toga ispadne nešto dobro. Danas je sa nama ili kod nas u gostima Marko Velimirović, predsednik Sportskog saveza Voždovca, koji ima da nam saopšti neke lepe vesti i da kod njih nije to samo rekreacija, nego se prave i međunarodni ozbiljni rezultati. Marko, dobrodošao u našu emisiju. Bolje vas našao, drago mi je što se kaže, što vi kao legenda džuda pratite uopšte naš rad. To je nama, što se kaže, vrlo, vrlo bitno i što dajete mogućnost da naša deca kažu nešto o sebi, da prikažu svoje rezultate i sve ostalo. Sad, za ostalo opštine ne znamo. Naša opština radi, kako sam ja predsednik koji god nešto dan radi, profesionalno. Tako da lepo je čuti. Da i neko radi ozbiljno i profesionalno. Znači, pojenta je stvari da jednostavno napravili smo tako dobru ekipu, vodimo računa, znači, čime se deca bave, šta rade, pomažemo im maksimalno, znači, i izlazimo u susret, znači, kao što ste vi sad izašli u susret, da ih promovišemo, da ljudi čuju za njih. Jer ipak, to su sve amaterski klubovi, kao što rekli lepo na početku, a imamo fenomenalne rezultate. Znači, imamo evropska odličja, imamo svetska odličja. Tako da... Neverovatno. Jednostavno, ne može baš bilo koja opština se pohvali time, a mi kao sportski savez opštine Voždovac smo napravili na ozbiljnu stavku i sa tom decom radimo ozbiljno da oni kad i postanu seniori da predstavljaju državu, a ne samo opštinu i da onda napravimo jednu ozbiljnu priču. Se kaže, pa zdravlje Bože, opet kod vas gostujemo emisiji. Ali ste osnova, u stvari temelj, odakle se počinje. Tako je. Koliko sportski savez Voždovca ima članova? 74. Jesu to sve klubovi i sportska društva? Klubovi i sportska društva, ali imamo i udruženje. Imamo udruženje slepih, imamo udruženje ratnih vojnih invalida, jer mi kao savez, najviše što se kaže, vodimo računa o invalidima, o ženama i o deci. I tu, kroz programe, kroz koje klubovi apliciraju kod nas, za finansije, za sve ostale pomoć, mi to, što se kaže, pomožemo. Koliko možete ih pomogati? Pa zavisi od budžeta, znate sami kako, koji budžet dođe u opštini, 3-5% ide na sport i onda od toga, na osnovu tih što se kaže... Ja bih sad volio da je opština Voždovac veoma bogata, pa da tih 3-5% su velike pare. Ja bih volio. Nadamo se svaki put, što se kaže, gledamo da to podignemo po jednu stepenicu više i da idemo, što se kaže, napred. To je najvažnije. Dobro, jesu li vam jesu članovi zadovoljni vama? Pa, možete njih da pitate, ja mislim da jesu. Jedan lep komentar baš iz Fighting kluba o Voždovac, što se kaže, kad sam ja stupio na dužnost pre prošle godine, to je pre godinu i 3 meseca, pošto je počeo obavezno da obilazim sve klubove, da upoznam sve predsednike klubova i svega ostalo, da vidim, da čujem njihove probleme. To je najvažnije. Džabe predsednik sedi u kancelariji negde i glumi. Ali vrlo često je to bio slučaj. Slažem se. I onda najljepši komentar koji je bio na netu, kaže, do sad kao saveza nije postojao, kaže, a sad nam predsednik radi vikendom. Bravo, čestitke, bravo, pohvale. Znači, inače, evo da predstavim još malo saveza. Kako da ne, kako da, zato smo tu. Mi imamo, što se kaže, i konjički klub. Znači, pored svih ostalih, neretko ko možete pohvaliti konjički klub. Otmeno. Sa njima smo napravili jednu sjajnu priču, hiporehabilitaciju za deca sa posebnim potrebama, za deca smetnjama u razvoju. Tako da je to jedna fenomenalna priča, znači, koju smo također, znači, opet preko saveza i preko opštine uradili, da se deca prijavljivala, znači, da su išli gore, a pored na toj terapiji sastoji se u tome što dete, znači, jaše konja, ali pored toga mora bude i medicinski radnik, mora bude i trener i svi, znači, njih troje pored deteta i to traje 10-15 minuta, ali je vrlo, vrlo, što se kaže, lekovito za decu. Tako da pravimo razne humanitarne akcije, lepe stvari, trofej Voždovca, na primjer, koji već tradicionalno organizujemo, što se kaže, već što se kaže, 7. godinu. Prvi put smo napravili da igra ekipa Sportskog saveza Voždovca protiv poznatih. Ali, fudbal smo igrali na stadionu fudbalskog kluba Voždovac, na krovu, što se kaže. I onda sam ja namerno pozvao ne fudbalere, nego
Željko Rebrača kao, znači, kao košarkaš, on je bio selektor. Znači, pa Kajganić, rukometaš. Pa onda ekipa iz Igre sudbine, glumci su bili, znači, Slavko Belesni. Znači, ozbiljno jedan pul, što se kaže, to, medijskih ličnosti koji je igrao fudbal. To mnogo znači učesnicima. Tako je, a ulaznica je bila, znači, da se pošalje poruka, sećate se ove da je bila priča za dete koje je trebalo skupiti 2,5 miliona eura, znači, da ode na lečenje. Znači, kogod je posla poruku na 30-30, znači, mi smo radili i majice i sve ostalo, snimali dronom. To je baš onako, i hvala Bogu, to dete skupilo se, taj novac je skupio na kraju od svih tih akcija koje su bile i ono sad, znači, funkcioniš, se kaže, mnogo, mnogo bolje. Pomoglo mu je. Pa naravno, ta terapija pomaže, ali to bukvalno za cijela država družuje. Mi smo samo jedna karika bili u nizu da pomognemo i to nam je drago. Ono što smo išto napravili prvi put u Srbiji, a kamo vi to bolje znate što se kaže, imate iskustva, napravili smo veće borilačkih sportova, znači na banjici, na otvorenim bazenima. To još niko nije napravio, ali smo imali 7 sportova. Znači, tako da smo imali i judo, i karate, i rvanje, i šiharu. Znači, bukvalno sve što je kickboks, boksavate, sve smo imali. I onda veliki LED ekran, kolega Strajnić je vodio program. Na kraju je bio vatromet. Jedna baš lepa priča, humana. I šta je poenta? Da ta deca koji ćete kasnije, znači, se kaže, predstaviti, da oni, znači, vide neke nove stvari, da se oni promovišu, da oni pokažu svoje znanje, šta su naučili, šta su ih treneri naučili, tako da jednostavno imamo mnogo lepu saradnju, to je najvažnije. Znači, sa svim klubovima imamo lepu saradnju i razumemo probleme. Ja kažem, kad sam otišao da obiđem sve te klubove, znači, ovo je jedan klub, ako je fudbalski, ima problem sa mrežom, znači da idu lopte, neko nema mokri čvor, neko ima problem ovaj, neko... I onda gledamo, pa stavljamo sve to lepo na papir, pa da vidimo što kaže, kad budemo malo bogatiji, šta možemo. Ili da pozovemo, znači, društveno odgovorne kompanije, što ja radim, pošto sam već nekih 20 godina, što se kaže, u marketingu i sve ostalo, da, znači, kroz društveno odgovornost nekih ozbiljnih kompanija, znači, napravimo to nešto, sredimo, znači, omogućimo neku donaciju, da jednostavno poboljšamo, znači, uslove rada i uslove toga života, što se kaže, i tih ljudi koji treniraju i svega ostalog. Vi, Marko, sami lično ste angažovani, ja mislim, u atletici, je li? Da, ja sam direktor atletike u atletici, a sad sam, znači, ovde se kaže preuzeo da ovo sredim. Sad generalno, da. Tako je, dobro. Tako je. Ali jednu energiju iz direktnog bavljenja i poznavanje kompletne problematike si doneo tu na dobrobit sportskog saveza. Apsolutno. Pa ja sam otvorio, mislim, glupo je reći, ali evo, moram za Boga, ja sam otvorio prvi atletski vrtić u Srbiji, znači, u Zvezdi, tako da, generalno, to je bila priča, se otvori sve, sa sve, što se kaže, spavanje, mislim, ostalim stvarima, ali zbog neke, što se kaže, stvari koje ne mogu, onda smo krenuli, lagano. Možda će nekad moći. Ideja je fantastična. Ja podignem, što se kaže, stepen, pa sad, ako neko ume bolje. Marko, nastavljamo mi našu saradnju, a sad čujemo tu decu koja su uzimala medalje. Uzimala medalje. Da li ćemo sad prvo evropsko, pa svetsko ili kasno? Sve jedno, potpuno je. Pa ću prvo dami da damo, što se kaže. Može, naravno. Evo, Dorotea, znači prvo iz boksa, kula vožnica, dođe i to je to. Odlično. Naša gošća, Dorotea Marinković, mlada sportiskinja, koja na izuzetno atraktivan i uspešan način predstavlja svoj klub, svoju sportsku disciplinu i sport Voždovca, a rezultati prevazilaze daleko granice njene opštine. Dobrodošla. Hvala, vas našla. Pa evo, Dorotea, da, znači, čujemo neke osnovne stvari. Prvo, koja je tvoja sportska disciplina, u kom se klubu njome baviš i kako je sve to počelo? Bavim se boksom iz boksarskog kluba Voždovac, on je na Banjici. Boksujem u kategoriji do 60 kg i to je počelo na jedan jako zanimljiv način, jer ja na početku nisam uopšte žela se bavim time i onda me je tata odveo i prvo sam odlazila samo zbog društva i čisto da bi otišla i onda sam polako krenula da se zanimam i da gledam i svidela mi se, onda sam polako krenula da se spremam i u maju sam izašla na takmičenje prvo. Dopalo ti se. Dobro. Boks je kompletan sport, potpuno razumem da, mada nije uobičajeno, mnogo, masovno se devojke njime bave, ali ne škodi. Kaži mi, ko ti je trener? Trener, imam 3 trenera. Trener glavni nam je Ivan Popović, onda moj tata, Nenad Marinković i Aleksandar Vlahović. A, znači tvoj tata se bavio boksom, pa je to dat? Odlično, pametno, odlično. I sad ti u ocu imaš i odličnog sagovornika i razmenjujete iskustva i trenera. Odlično, odlično.
šta je to, koja su to takmičenja bila na kojima si učestvovala i šta su ti najveći rezultati? Pa, za sad nisam imala dosta takmičenja zbog manjka konkurencije, ali prvo takmičenje sam imala u maju, gde sam izašla na prvenstvo države i osvojila sam prvo mesto. Da. To je koja uzrasna kategorija? Kadetkinja do 60 kg. Kadetkinja do 60 kg. Da li si posle toga imala takmičenja? Posle toga sam imala jedan meč koji sam, nažalost, izgubila od dosta iskusnije protivnice, ali to je jedno od novih iskustva i naučila sam dosta iz njega. Ali ti si prvak države u kategoriji do 60 kg u konkurenciji kadeta. Da. Da. I to tebi sada daje samopouzdanje da ideš dalje. Naravno. Da li te čekaju međunarodna takmičenja? Čekaju me. Imali smo evropsko prošle godine u avgustu. Tu sam uzela bronzu. Pa dobro, to za malo da preskočimo. Evropska bronza. Evropska bronza. Tu sam uzela bronzu. Prvo sam boksovala u četvrtfinalu sa Bosankom jednom, koja je, nažalost, predala zbog povrede, ali tu sam zaslužila tu bronzu. I nakon toga sam imala meč sa Poljakinjom, koja je dosta iskusnija i bio je jako težak meč, ali... Jesi izdržala do kraja? Nisam. Bilo je brojanje i vredi, prekinuli su. Dobro. Ali po tvom licu bi se reklo da uopšte ne dobijaš udarca. Vi ste zaštićeni tamo, da li nosite kacige? Naravno. Kacige i rukavice? Kacige, rukavice i gume. Jel to ne osjećaš kao opasnost po tvoje zdravlje? Ne. Za sad ne. Koliko puta nedeljno treniraš? 5 puta nedeljno imam treninge u sali, a od večernjeg termina, a ujutru imam u teretani neke treninge zbog snage i kondicije. To je odlično. To je ozbiljan rad. To je ozbiljan rad. Biti kadet u boksu, to znači da ti sad u ovom trenutku imaš koliko godina? 14, ali sad od ove sezone sam juniorka, sad smo prešli na ovu sezonu. Fantastično. Pa dobro, Dorotea, da ti poželimo sve najlepše i naravno imamo potrebu i verujem da ćeš ti biti predusetljiva kad napravimo nove rezultate, da kao dobar predstavnik sporta na Voždovcu budeš naš gost. Naravno. A sad ti hvala što si bila sa nama. Hvala vama. Ovaj mladi čovek sa ovom lepom trenerkom je Dimitrije Ajduković i jedan je od onih koji na najlepši način afirmiše sport u svom klubu i svojoj opštini. Dimitrije, dobrodošao u našu emisiju. Hvala, bolje vas našli. Po onom što na medalji piše, ti si borac takvendoa. Da, da, tako je. Ispričaj nam nešto o toj sportskoj disciplini na našoj opštini i o tvom klubu. Pa evo, ja sam u Sarajevu pre možda nekih 3-4 meseca uzeo na evropskom prvenstvu bronzanu medalju. Prve dve borbe za medalju prvo sam radio sa Italijanom, gde sam pobedio na zlatan poen, i drugo sam pobedio Francuza, nekih desetak poena razlike. I u polu... To je vrlo uverljivo, jel da? Pa onako, moglo je i bolje, ali zadovoljan nisam. I u polufinalu sam izgubio od Hrvata koji je kasnije bio prvi. Dobro. Na lep način osvojena bronza i u pravoj međunarodnoj konkurenciji. Je li to isto kadetski uzrast ili juniorski? Juniorski. Kadeti su niži, da. To je znak da ti sad imaš 16, 15? 16 godina. 16 godina. U nekoj si srednjoj školi? Da, da, sportska gimnazija. A, u sportskoj? Odlično, odlično. I kako ti ide? Pa, onako. Može i bolje, može i loše i tako. Ali stižeš da obavljaš? Pa da, stižem. A oni imaju razumevanja za vas kada trenirate? Da, da. Koliko puta, kako ti izgleda sportska nedelja, trenažno? Pa imamo svaki dan treninge i pre takmičenja, kada su bitna takmičenja, moramo više se spremamo. Onda imamo i dva puta dnevno isto svaki dan. To su i trčanja i dodatno razgibavanje i stezanje i tako. Na šta se najviše oslanjaš u mečevima? Uf, pa... Ja mislim da su kod vas nožni udarci ono što najviše donosi poena, je li tako? Pa jeste, da. Ono koliko sam ja video na prvi pogled. Da, da, da. Udarac nogom u glavu je 3 poena, u oklop 2 poena, iz okreta može i više da bude, i rukom je samo 1 poen. Da
ako se nižu poeni, na kraju se dobije meč. Onako tako kako je, da. To radi Milica Mandić, je tako? I drugi, njeni drugovi. Vi ste uspeli da takvendo uvedete vrlo visoko, znači naša organizacija i trener stacije je najbolji na svetu i neke od naših takmičarki su također najbolje na svetu, tako da, jel to tebe podstiče? Pa da, naravno da podstičem. Imam želju isto da napravim rezultat kao i oni i nadam se. A video si da se može? Da, da, nadamo se da će biti tako. Jesi li sada, gde si sada kad je Srbija u pitanju? Koja je tvoja pozicija u tvojoj starosnoj grupi? Pa trenutno sada nam počinje tek sezona, ali nadamo se da će biti reprezentacija. Nadamo se da će biti u reprezentaciji do 78 kg. Do 78 kg, to je tvoja težina sada. Da. Na koju visinu? 190 cm. Imaš toliko? Pa da, kod nas je nebitna visina, bitna je samo kilaža. Ja to znam, ali sama po sebi visina može bude prednost, jer s veće distance možda osvojiš poen i tako dalje. Ovo je sad pitanje za moju dušu. Imate li vi u takvendou takmičara koji nosi prezime Sanjin? Sanjin? Da. Pa nema, ne. Dobro, ti ne znaš, jel da? Ne znam. Dobro, ja mislim Novak Sanjin, da je on jedan od boljih, ali verovatno je stariji od tebe, pa ga ne susrećeš. Pa moguće. Da, dobro. Znači, sledeće, znači u ovoj godini kreće međunarodni program. Da, da. Ti si već bio na prvenstvu Evrope. Da. A šta te sačeka, da li znaš, ako obezbediš mesto u reprezentaciji, je li tako? Da, da. Pa imamo sada bodovne turnire, vrlo bitne bodovne turnire ovog meseca. Za nekih desetak dana je takmičenje u Albaniji. I onda za nekih, početkom marta ima isto bodovno takmičenje u Bugarskoj. Ta dva su nam bitna za sada. Bodovi koji tu osvojite određuju našu reprezentaciju ili su kvalifikacija za evropski šampionat? Pa i jedno i drugo. Trebaju nam bodovi za reprezentaciju koja ima najviše bodova u kategoriji. Taj je prvi, taj ide na evropsko i na svetsko prvenstvo. A što se tiče evropskog i svetskog, tako bitno nam je, na primjer, prvi da budeš nosilac, imaš najviše bodova, onda će ti zapasti lošiji. Bitno je za žreb. Dobro za žreb. Da, da. Ali ti već kao prvak države i kao sportista kog je selektor odredio, ti imaš svoje pravo na nastupe i tamo se boriš za boje svoje. Da, da. Da li znate gde vam je šampionat Evrope? Za evropsko se ne zna, bit će otprilike u oktobru, novembru, verovatno. Tako kasno, da. Pa da, a svetsko prvenstvo će biti u Bugarskoj početkom augusta. Dobro, dobro. S velikom znatiželjem ćemo to pratiti, a iskreno se nadamo da će Dimitrije biti u toj ekipi koja je tamo nastupa. I mi se nadamo isto. I da sljedeći put će doneti i ovako lepu medalju, možda drugačije boje. Nadamo se isto. Dimitrije, hvala ti se vjeroš. Hvala vama. Kao što vidite, dragi gledalci, na grudima našeg gosta, Vasilija Ilića, sija zlatna medalja. Vasilije, dobrodošao u našu emisiju. Ovo je prilika da te malo bliže upoznamo. Reci nam, znači, čime se to tvoj klub bavi, čime se ti baviš, otkada i o tvojim takmičenjima. Zovem se Vasilije Ilić, treniram u Voždovac Fight Teamu od 2017. godine. Mi se takmičemo u savate, boksu i kickboksu. Aktivni sam takmičar od 2017. godine, odnosno od kad sam krenuo da treniram. Prošlu godinu sam ostvario svoj najveći uspeh, odnosno osvojio sam zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u savate boksu. Također sam bio sam treći na Kupu Evrope u kickboksu. Tako da mislim da su to... To su dve discipline, jel da? Da, da. Kickboks je bronza, a savate boks je zlato. Da, i tako da mislim da su to moja dva najveća dostignuća do sada. I nije malo. Znači, kad čovjek osvoji dve medalje, onda on i na međunarodnom nivou, onda on potvrđuje da je konstantan kvalitet. Da. I to te sigurno ohrabruje da nastaviš dalje. Naravno. Jesi li ti sada ispunjen jednim šampionskim samopouzdanjem? Ispunjen sam samopouzdanjem, ali još nisam zadovoljan zašto bih hteo da odbranim titulu prvaka sveta u savate boksu i naravno da osvojim isto titulu prvaka sveta u kickboksu ako je to moguće. Kad te to
kad te ta takmičenja čekaju. I ne treba pazi, ti ako to ne uradiš u svojoj uzrasnoj kategoriji, to je sada kadeti ili juniori? Trenutno sam junior. Juniori? Da. Uradit ćeš kao senior. Kaži mi, šta te, koja su ti naredna takmičenja? Pa očekujem sad 26. Grand Prix u Sarajevu i za dalje ćemo vidjeti. Da, da, dobro. Ponekad na početku godine kalendar takmičenja nije ni fiksiran, tako je. Menjaju se i mesta da. I ostalo. Da, tvoj fight klub, koji, ako sam dobro razumeo, gaji tu tradiciju ili sadržaj savate boksa i kickboksa, koliko ima članova? Pa, trenutno mislim da imam, da ima preko stotinak sa dečijom grupom i sa grupom gde su rekreativci. To je odlično, to je odlično. Kako saradnju imaš sa svojim trenerima? Sa svojim trenerom imam odličnu saradnju, s obzirom da ga poznajem od 2017. godine. Imamo skroz drugarski odnos, tako da... Ja pretpostavljam da je on kao znalac osetio da u tebi postoji potencijal i da ti posvećuje pažnju, je li tako? Da, naravno, naravno. Da, odlično. Imaš li problema sa uslovima za vežbanje, sa ishranom, sa kako raspoređuješ vreme? Pa, s obzirom kako se zove, da se školujem vanredno, nemam problema sa rasporedom vremena, odnosno sa rasporedom treninga. Znači, možeš se posvetiti maksimalno. Da, mogu maksimalno se posvetiti sportu. Odlično. Da nisam ovako hendikepiran kukom, ja bi te, obzirom tvoju građu, pomalo mamio da se malo baviš judom i da nas dvojica radimo zajedno, ali ako se meni kuk vrati u funkciju, ja od te namere ne odustajem. Vasilije, si uvek dobrodošao drug. Hvala ti se bio sada. Hvala vama puno. Još jedan osvajač zlatne medalje je kod nas u gostima. Dragi gledalci, sad kad pogledate ovog mladog čoveka, imate pravo da zamislite da on može da napravi karijeru u Holivudu. Marko Kovačević, dobro došao u našu emisiju. Bolje vas našao. Lepo te vidjeti. Hvala. Takođe. Osvojio si zlatnu medalju. Da. Je li to prvenstvo sveta? Da. Svetsko prvenstvo u Rumi. U Rumi. To znači mi smo bili domaćini tog svetskog prvenstva. Tako je. To pokazuje znači da mi imamo snažnu organizaciju koja može pravi najveće međunarodna takmičenja. Je li bilo posvećeno? Kako? Je li bilo posvećeno to prvenstvo? Bilo. Tamo u Rumi ima jedan veliki sportski centar, jel? Da, sportski centar Ruma. Tamo ste bili. Dobro. Jesi li ti bio u juniorskoj konkurenciji? Da, juniorska konkurencija. Pričaj mi. Pa, takmičenje se održalo u julu, 1. 2. 3. jul 2021. godine. Imao sam tri meča i... I dobio si tri meča? Tako je. To nije mala stvar. Ko su bili ljudi? Iz Kipra. Dobro. I Mađara. I Mađara, dobro. Tako je. Odlično. Šta tebi sada ta, znači to je veliki uspeh, tvoja organizacija te je sigurno registrovala, tvoj trener je zadovoljan tobom, selektor državne stacije mora biti zadovoljan tobom. Šta oni planiraju, šta ti planiraš? Pa ja planiram u ovoj godini što bolji uspeh, kao i u prethodnoj godini. Dobro, ponekad je teže odbraniti zlato nego ga osvojiti. Naravno, naravno. Dobro. Sad svi znaju da si dobar i bit će i opreznik i disat će. Iz razgovora sa Vasilijem sam shvatio, čekaju vas neki međunarodni turniri, jel da? Da. Gde ćete imati obavezu da osvajate bodove, jel da? A da onda poslijedite na međunarodna takmičenja. Tako je. Dobro. Pretpostavljam da i ti isto kao Vasilije si u ozbiljnom procesu treninga? Da, naravno. Svaki dan treniram. Po sat i po, tako. Tvoja disciplina je li kickboks ili savate? Savate. Savate. To je ona francuska varijanta borilačkih sportova. Kod vas su noge važne, jel da? Dobro. Brzina i tehnika, da. Super. Kombinacija udarca. Ajde da tebe pitamo nešto što sam ja propustio neke od tvojih drugova pitanja. Ko je tvoj trener? Ko je moj trener? Da. Miloš Konstantinović. On je tu Marka, jel da? Naravno. Kako sarađujete? Odlično. Odlično. To je vrlo važno. On sigurno
osjeća da si ti dijamant koji on mora da izbrusi i onda ste tu. Dobro. Ja se nadam i da će vaš koordinator Marko Velimirović iz sportskog društva, sportskog saveza Voždovca i tvoj trener Konstantinović, s kog ću ja zamoliti da sljedeći put bude ovdje kod nas gost, da on kaže kako radi njegov klub, a očigledno ima čime se pohvali, pa ćemo da pratimo. Eto. Hvala ti, druže. Hvala vama. Tunjevina La Perla prirodno je bogata omega-3 masnim kiselinama koje povoljno deluju na rad i funkcije mozga. Razmišljajte zdravo. Razmišljajte o La Perla tunjevini. Tunjevina nemačkog kvaliteta po najvišim svetskim standardima i sa najviše različitih humusa. La Perla. Kvalitet koji se prepoznaje. Sa tradicijom dužom od 100 godina. Pravo iz srca Italije. Jedna porodica pretočila je svu svoju strast u kvalitet i inovaciju. Na naše stolove donose nam prefinjen i originalni ukus jedinstvenog povrća. Muti. Jednostavno paradajz. Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi. Judo na SOS kanalu svakog četvrtka u 14 časova i svake subote u 7 sati ujutru. Uređuje Vuk Rašović.